o tome kako izgledala sednica tek završene sednice Skupštine Srbije, ali o tome da li Evropa ima razumevanje za spoljnu politiku Srbije, razgovaram sa Elvirom Kovač, potpredsednicom Skupštine Srbije i predsednicom Odbora za evropske integracije. Dobar dan, hvala što gostujete, što govorite za televiziju N1. Gospođo Kovač, kako je vama izgledalo ovih više od mesec dana unazad skupštinskog zasedanja? Dobar dan, hvala na pozivu. Pa, bilo je i mučnih i vrlo teških momenata. Najpre moramo naglasiti da je značajno da je došlo do ove sednice i da je nju tražila opozicija s pravom posle tragičnih događaja. Umeđu vremenu je ta dezorganizovanost i, nažalost, činjenica da mi dalje nemamo godišnji plan rada Narodne skupštine dovela do toga da smo iz redovnog zasedanja ušli u vanredno, da smo određene tačke, a to su tehnička pitanja, uz dogovor prebacili na ovu sednicu i da smo konačno poštovali poslovnik i da je poštovanje poslovnika ili ti plana rada, odnosno predviđenog rada utorkom, sredom i četvrtkom od 10 do 8 pokazalo da nam za jednu ovakvu sednicu treba minimum 10 radnih dana i da je i ovlašćeni i predstavnik ili predsjednik vlade, da su oni imali neograničeno vreme, dovelo do toga da mi uopšte nismo mogli da predvidimo kada će se završiti ova sednica, pa čak ni to kad će doći do glasanja, jer opozicija je tražila da se glasa o nepoverenju ministru unutrašnjih poslova, pa niko nije bio siguran kog dana, u koliko sati će doći do tog glasanja. Mislim da je to dovelo do nekih... Anja, nekoliko stvari, što nemate plan rada? Nažalost, ja sam u ime Saveza vojvođanskih Mađara i naša poslanička grupa vrlo aktivna i smatramo da je jako značajno planirati naše obaveze i većina nas ima i nekoliko paralelnih obaveza, da li se to tiče parlamentarne diplomatije ili rada, na primjer pastor Balinta u Subotici, pa bismo mi voleli da ima tog rada, ali Narodna skupština ovako funkcioniše. Mi smo se vratili 2007. u Narodnu skupštinu i od tada nikada nije bilo nekog predviđenog kalendara ili ti tabele, kao što je to recimo u Evropskom parlamentu i u drugim parlamentima. To je zato što je jako teško, znači postoji plan rada vlade, ali teško je planirati dinamiku rada Skupštine i mislim da je sada to vrlo vidljivo. Zaista niko od poslanika, i nekako smo se navikli da ovako živimo i ovako funkcionišemo, ali ne može da predvidi dok li će trajati određena sednica. Da, kažete, bilo je mučno. Šta vam je bilo... ne mogu kažem sad da je najgore, ali koji je bio za vas nekakav najteži moment u ovoj raspravi ili nešto? Ja sam na to ukazala, ja inače lično ne koristim povrede poslovnika, što mnogi poslanici rade, ali jednom sam tražila dodatnu reč od 2 minuta da bih naglasila da ovo, znači majske tragedije, uopšte ne sme da bude povod za političko potkusurivanje. A nismo svedočili sve vreme o tom? Upravo na to sam želela da ukažem, jer naravno mnogi narodni poslanici su uneli mnogo i emocija, što je normalno, i ličnih stavova, ali kada su se spominjala deca i potpuno lični, privatni napadi jedni na druge, onda je to prešlo u nešto što ne smemo da dozvolimo sebi. Mi svi, 250 narodnih poslanika, bi trebalo da doprinese da pojača ugled i neko poštovanje te institucije, a iskreno velika većina nije radila na tome. Tako da je to bilo najteže i što se aplaudiralo. Mislim, normalno je da vi uvek imate političku borbu, ali ova sednica i ove tragedije, ova pitanja nisu smele to da izazovu. Kad kažete da treba da Skupština ima nekakvu ugled i to, šta mislite, kakav je ugled Skupštine Srbije nakon ove sednice? Pa mislim da smo nekako svi doprineli tome da građani, kada im kažete Skupštinu i kada se meri poverenje građana prema različitim institucijama, to je jedva 20%, i da je prva asocijacija na Skupštinu cirkus, galama, tuča, nepoštovanje, i da bi zaista svi, ali iskreno svi, i tu ne mislim uopšte samo na opoziciju, naravno ni na vlast, već svaki narodni poslanik ponosob, sve političke stranke, treba parlamentarne stranke naročito, da li
treba Narodnu skupštinu dovesti na ovaj nivo. I sada se takmičite, eto, juče je u jednoj skupštini došlo do tuče, kod nas nije, bili smo na granici tuče. Mislim, to je nipodaštavanje jedne institucije, Savez vojvođanskih Mađara, i mi kao iskusni poslanici zaista mislimo da ukoliko ova zemlja želi sebi dobro, treba da se vrati neka normalnost, pa i u Narodnoj skupštini ne smeju sednice da izgledaju ovako. A kako vam izgledalo ponašanje ministara i ono što su članovi vlade govorili? Pa članovi vlade, kako po poslovniku, dakle predstavnik vlade, u ovom slučaju predsednica, a i svi pozvani članovi vlade koji su bili prisutni, su imali neograničeno vreme da govore. Znači sada pričamo o više sednica i oni su naravno odgovarali na pitanja prisutnih. Ajde, možda vas konkretno pitam, što mislite onome što je Martinović govorio? Pa mislim da je to... I način na koji se obratio. Ja u tom momentu nisam bila u Skupštini. Naravno, posle smo pogledali sve to. I posle sam ja jedno vreme i predsedavala kada sam slušala opoziciju i njihovu reakciju na to. I zaista je jako bolno i kao neko ko se nekoliko puta u Skupštini javio, inače radio na tome da što više naših građana ima što više prilike za vantelesnu oplodnju ukoliko se, na primer, suočavaju sa sterilitetom, mislim da mora svako da razmisli šta to može da izazove, šta je zapravo izrečeno. Verovatno je to bilo i u afektu i, kažem, kao deo političke borbe, ali opet je bilo prilično nezgodno i teško. Kažete, nemate plan rada, a da li se možda nazire kako će Skupština funkcionisati u narednim nedeljama? Pa verujem da je to najmanje bitno za građane, ali za narodne poslanike ne bi bilo loše, ipak su oni ljudi. Mislim, hoće li biti novih sednica i to? Ne, mislim, pošto smo i mi ljudi, imamo porodice, verovatno ćemo nekada imati letnju pauzu, ali verujem da to nije popularno i nebitno i da mnogi misle da jednostavno ni ne moramo da imamo. Ali zbog tih ljudi koji rade u Narodnoj skupštini za ne tako velike plate, mislim na službu, verujem da će u drugoj polovini avgusta biti letnja pauza, a do tada ćemo imati najmanje dve ili tri sledeće sednice. Dakle, mi moramo da izaberemo novog ministra prosvete. Znamo da je to predlog Slavića Đukić-Dejanovića, ali ćemo imati raspravu o tome. Najverovatnije ćemo narednih desetak dana dobiti predlog za novog ministra privrede. Dakle, moramo da imamo nekad i raspravu o tome. Da li se zna ko je? Da li ste dobili predlog? Ne, o tome se ne zna. Verujem da će Jedinstvena Srbija raspravljati najpre o tome, pa Socijalistička partija Srbije, i onda će predsednica vlade da nam uputi predlog. Ali mi imamo jako veliki broj predloga zakona u skupštinskoj proceduri. Neki tu čekaju od početka maja, neki možda i ranije, a neki još nisu ni stigli, a znamo da Ministarstvo prosvete ima tu obavezu da određene zakone izmeni, tiče se uglavnom nasilja u školama. Dakle, sve to mora da se nađe na dnevnom redu narednih, pa ako dobro računam, imamo još 2-3 nedelje sigurno. Da li ćete učestvovati u radu anketnog odbora i ko će vas tu predstavljati? Da, mi smo od samog početka rekli da smatramo da ukoliko se formira, podržavamo formiranje anketnog odbora i daćemo svog predstavnika. To smo i učinili juče, to je u Ivari Žombor. Da li se možda zna kada će to predsednik Skupštine zakazati to i da se formalno formira anketni odbor? Da, pa ja verujem, pošto je rok, čini mi se, danas, 14. jul, da su sve poslaničke grupe dale svoje predloge i pošto će sledeće nedelje definitivno početi nova sednica, još uvek ne znamo dan, sve zavisi od dogovora, ja očekujem da možda bude i kolegijuma, dakle dogovor sa poslaničkim grupama i da će se dati konkretan odgovor na to pitanje. Jel pratite ovo nezadovoljstvo poslanika Obradovića? Da, poslanik Obradović je poslao pismo svim poslaničkim grupama, odnosno to je prosleđeno tako da smo mogli da vidimo njegove zahteve. Ali u odluci o formiranju anketnog odbora piše da će predsedavati neko iz najveće opozicione grupe, je li tako? Pa, mislim da je to na njima da se dogovore, ali nekako ne bih da komentarišem zaista poslanika Boška Obradovića koji se možda prekasno setio toga. Mi smo imali konkretnu skupštinsku raspravu u anketnom odboru, to je svako izneo svoje predloge. Mi nismo učestvovali u toj raspravi. Ja sam rekla da ne zbog toga što ne smatramo, što smatramo da je to nebitno, to jeste bitno, daćemo svoj predlog, ali previše je to tačaka. Znači, naše mišljenje vezano za tragične događaje smo izneli još kod prve tačke, kod izveštaja vlade, ali smo dali svoj predlog.
Vi ste i članica, odnosno predsednica odbora za evropske integracije. Znači, citirala sam vas u najavi, to je, mislim, posle sastanka sa francuskom delegacijom, to je da je jako teško sada objasniti zašto Srbija nije uvela sankcije Rusiji. Koje vam pitanja postavljaju kolege iz Evrope? Je li to ključno pitanje o spoljnoj politici Srbije? Ja obično kažem da smo ranije razgovarali o vladavini prava, o takozvanim evergreen temama, dakle sloboda medija, 23, 24, eventualno osnovnim pravima, najviše o slobodi medija, a da se sada fokus prebacio u potpunosti na usklađivanje spoljne politike sa spoljnom politikom Evropske unije, eventualno na normalizaciju odnosa Beograda i Prištine. I da postoje određene zemlje članice koje insistiraju i koje sada već otvoreno kažu da ukoliko Srbija ne uskladi svoju spoljnu politiku, neće doći do novog otvaranja klastera. A hoćete reći konkretno koje su? Pa ima nekoliko zemalja, mislim da je to opšte poznato. Naravno, ni one to ne iznose to lako vidljivo, na nekim sastancima to kažu. Njihov komentar je, vama bi bio cilj, a zapravo i to treba da bude cilj svih nas, da se rat završi što pre. Kada bi se rat završio, mi bismo odmah mogli da učinimo sledeći korak. Mislim da je značajno da naglasimo da izveštaj Evropske komisije već 2 godine kaže da mi jesmo spremni za otvaranje klastera 3. I da ni to više nije tajna, da će ove godine da počnu pregovori sa Ukrajinom. Ukoliko počnu u decembru pregovori sa Ukrajinom, a možda i sa Moldavijom, Zapadni Balkan definitivno treba da dobije nešto. I to druge zemlje članice koje su malo bliže Srbiji ili bar delimično razumeju njenu specifičnu situaciju, oni kažu da treba Srbiji dati nešto, da li slobodno tržište, da li, znači, pokazati da se ipak vrednuju određeni reformski koraci. I da li će do toga doći? Dosta dugo Srbija nije otvorila iz različitih razloga. Poslednji su ovi iz spoljne politike, nije, kako da kažemo, nije napredovao, ne otvaraju se klasteri. Da, da, Srbija, pa sad već 1,5 godina, u decembru će biti najvjerovatnije 2 godine kako nije otvorila klastere, ali, kažem, poslednja 2 izveštaja Evropske komisije kažu da je spremna za otvaranje i mi na osnovu toga očekujemo da možda do tog otvaranja ipak dođe krajem ove godine, ali mnogo zavisi, kažem, od nekog dogovora. No, geopolitička situacija, to da je Ukrajina i Moldavija, pa i Bosna i Hercegovina, da su dobili status kandidata i da je svako, dakle, Severna Makedonija i Albanija, da su počeli pregovori i da je Kosovo dobilo viznu liberalizaciju, znači da bi trebalo oceniti pozitivno ili pokazati da je jasno. Znači, Srbija je dobila poslednji konkretan korak ili ti nagradu kada je skoro završila svoje ustavne promene, promenu ustava još pre, to je bilo u januaru, kad smo završili procedura, u decembru 2021. je otvoren poslednji klaster. Pošto smo tada imali 1 godinu dana da donesemo zakone i mi smo to uradili u roku, dakle još u februaru ove godine, zaista bi to trebalo vrednovati i u tome se slažu određene zemlje članice, ali zbog geopolitičke situacije, dakle najviše zbog rata u Ukrajini, postoje ti drugi ograničavajući faktori koji to ne dozvoljavaju. A da li uspijevate vi da objasnite svojim sagovornicima poziciju Srbije? Pretpostavljam da o tome razgovarate i sa ministarkom koja se bavi evropskim integracijama. Da, pa ja sam rekla posle sastanka sa Francuzima da nema razumevanja i ministarka nekad vrlo otvoreno na sastancima kaže da, nažalost, ne shvataju te argumente. Zbog toga je značajno i zato spominjem sad već više puta i taj izveštaj Evropske komisije šta će u njemu pisati. Prošle godine smo imali backsliding ili ti opadanje tih procenata jer oni su gledali samo procente. Značajno je i sada smo pre nekoliko dana bili u Briselu i razgovarali o Evropskoj komisiji sa njima, da ukoliko ne dođe do pada tih procenata, dakle usklađivanja, ove godine neće biti backslidinga o izveštaju, što je dobra vest. A nadamo se, pošto se po drugim pitanjima Srbija usklađuje i drugi delovi, usklađivanje vizne politike ili vojne misije, znači tu smo dobri, Srbija ima pozitivne ocene, da će to doprineti tome da se ipak promeni većinsko raspoloženje i bar dobijemo neki pozitivan korak. A šta je sa ovim, malo što ste rekli, sa ovim evergreen temama? Koliko je to u fokusu? Vladavina prava, sloboda medija? I to je naravno uvek u fokusu, ali upravo zbog toga ja lično i mnogi imaju utisak da bez obzira što je početkom februara
Znači, usvojen taj paket pravosudnih zakona, kao da to niko nije ni primetio, kao da to nigde ne piše. Onda kad ih to pitamo, kažu da, mi smo to stanovili i naravno to će se vrednovati i dobro je, sada vam predstoji primjena zakona. A što se tiče ostalih tema, naravno da se i daje razgovara o medijskoj strategiji, o određenim zakonima koje treba Ministarstvo informisanja da nam predloži. Dakle, ne zaboravlja se ništa, a i Srbiji su isto tako poznate obaveze i to što je prihvatila na sebe. Da. Ajde, evo, da kada ste već tu, da ne propustim i to da vas pitam, vezano za Savet Evrope, vi ste potpredsjednica parlamentarne skupštine i tamo, šta se dešava po pitanju prijema Kosova u Savet Evrope? Da, pa ta procedura je počela. Ranije smo razgovarali o tome da se ne zna tačno kada će početi. Počela je, to je činjenica, na vrlo čudan način i videlo se da tu postoji ogroman pritisak, najvjerovatnije Nemačke, da i sada to ide svojim tokom. Niko ne može da predvidi koliko će to trajati. Ono što je zanimljivo da su izabrani eminentni pravnici koji treba da pišu poseban izveštaj o stanju ljudskih prava i o ispunjenosti zapravo obaveza. I oni će najvjerovatnije sad u septembru, oktobru početi da rade na tom izveštaju. Ono što je još bitnije je da su izabrani izvestioci, dakle najpre političkog komiteta, Dora Bakojanis, koja će pisati glavni izveštaj i da se bira još izvestioc, čini mi se, pravnog i komiteta za manjine ili ti za jednakost i nediskriminaciju. Taj izvestioc još nije izabran. Vjerovatno će se birati u septembru. Dakle, oni zajedno imaju u proseku 2 godine da završe svoje izveštaje. Imam utisak da će neko želiti da se to još ubrza. Tako da ćemo za nekoliko mjeseci da se vratimo na ovu temu. Paralelno sa tim, naravno, da mora da teče lobiranje i objašnjenje, ali uopšte nije sigurno da Kosovo ima dvotrećinsku većinu među poslanicima Parlamentarne skupštine Saveta Evrope za, ukoliko predlog bude da oni postanu član, za pozitivno mišljenje, ali to niko ne može još da proceni. Da, vidjet ćemo. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Bila je ovo Elvira Kovač, potpredsjednica Skupštine. Razgovarali smo o sednici Skupštine koja je nedavno završena i o tome šta će se dešavati u parlamentu u narednim danima.